Zdravo svima, ja sam Anđela i dobrodošli u naš novi video. Danas ćemo da spremamo torte za Nađen i za moje rođendan. Ne znam da ćemo danas obe, mama, ili ćemo danas samo za Nađen, pošto je... Danas ćemo obe. Inače, danas kad ovo gledate, ovo je već Nađen rođendan, tako da spremamo sad danas za Nađen i sutra za moj. Ma danas obe treba. Ma dobro, znam, ali za kad nam treba. A jedna je za... Biće plazma, puno, mislim, Nađe, obožavamo plazmu, a to smo omiljene torte, jedna će bude cijela od plazme, baš da ne budu iste dva dana gostivamo, pa da ne jedu baš isto tortu. Nađe, znači, da bude cijela od plazme, inače to mi je omiljena, a moja će bude neka druga, voćna koja mi nije omiljena, ali nema veze, imat će jagode. A ja jagode obožavam, tako da bit će ukusna isto. Evo ovdje ono što smo kupili, ovo je za moju tortu što ćemo da koristimo. Onda ni ovaj preliv. Evo ga i Banji, odme je došao, ovo je srcurenca smo uzeli. Pa ćemo da vidimo što sam da potrebno. Vidi Banji, ovo je za tebe. Jedno za tebe, jedno za Badija i jedno za Babe. Šalim, samo ne može sad. Vidite šta su ovdje nalazi. Ove dve male... Gajbice, to jest dve gajbice, jagoda. Ajde provamo, samo jednu da imamo da li ukusna, ali mnogo su lepe, ja bih stavila i na tortu, ali vidjet ćemo, uzela sam roze, onaj preliv, da će da mi idu crvene jagode. Ali mama i ja smo rekli da će da ih obojimo, za Nađenu valjda u belo, u belu čokoladu, a moje u roze. Probat ćemo, u svakom slučaju bit će sigurno lepo. Vidite! Koliko za meni jagode lepe kad ih vidim, to nije normalno, obožavam. Znači plazma torta se jako lako pravi, šta nam je potrebno, mama, koliko si ovdje plazme stavila za ovako veliku tortu? Pa moram iz dva puta, tu ima kilograma, ali verovatno će bude od 2 kilograma. Ija. I šećer u prahu. I margarin. I margarin. Sok od naranđe. Sok od naranđe i stavit ćemo su u grožđe. Neki stavljaju žele bombone, to mi to ne volimo. Ne volim suvo grožđe, ali vi volite pa, nema već. Mama ne zna da vam kaže tačan recept jer ona to od prilike sve stavlja. I proba. I proba da vidi. Stavila sam kilogram mlevene plazme, 250 grama šećera u prahu. Jer volim da bude slatko. I sad ako nam nije dovoljno slatko mi je dovoljno. I stavila sam kleviću 250 grama margarina. A sok stavim, ne znam, po potrebi. To su vam torte od prilike. Torte od prilike. Iskusne domaćice to rade od prilike. Ja tako, joo, priljeva mi kamera. A iskusne youtuberke obrišu. Ne, iskusne youtuberke imaju priljevu kameru. Jer mnogo koriste. A to? Da. O, iskusne youtuberke treba da je brišu svaki dan. I ovo radi od prilike, upravo je rekao, sam stavila pola, znači ni ne meri, nego pola kese stavi od prilike. Ovo je pola kilograma, dosta, to je tamo pola. Inače, meni je jako čudno da se lane zove, da se plazma zove lane u Francuskoj, to je u drugim zemljama. Za izvoz možda, za svoje strane zemlje. A što je toliko teško se kaže plazma? Bambi! Iz Požarca, znate koliko mi nedostaje tamo kod nas, to sam rekla 1000 puta, ali opet ću da vam pomenem, kod naše kuće kako miriše, pošto u Požarcu gdje mi živimo, tu se nalazi fabrika plazme, ko ne zna, Bambi. I naša kuća je jako blizu. I onda svako večer, oko 6, ja mislim i jutro isto, to toliko miriše. A vi, ja mislim da vi ne znate miris plazme kad se peče. Šta da staviš Nađi na tu tortu, na to, a ja hoću na ovo, ja hoću na ovo. Ma to se stavi posle, preko. Aha. U stvari tvoja će da bude kako, roze bela. Da. A njena crno bela. Šta je bolje da stavim na srebrno? Tvoju ili njenu? Pa sve jedno, što? Pa imaš dva srebrna. Ne razumem. Prepala sam se sve da ti ispadnu te staklene. Ali mislim da je bolje na belo roze ide na ovaj bel, a čokoladno bijela da ide na moj srebr. No što je, okej.
Anđela mi pitala čemu služim, pa ja rekao da budem kamerman. Mama rekla, evo Anđela, mi nije ovo. Anđela je rekao, mojim rukama? Pa rekao mi da meljam to, a mojam da operem prema ruci. I da skinem krestenje. Sam ja sad rekla meljaj, ti si rekla mešaj. Meljaj si rekla. Meljaj? Ne, ja sam meljaj. Te čula menjaj. Ne znam što sam rekla. Pogreš da ti izgovorila. Jo, sad će mi se sve za... Jo, sad sam u ruke, u pantalone ovako, gdje sam moram ovdje da perem. Jo, budala. Moram da skinem prestenje. Kao što vidite. Ne si bacim tu, tu se zadavi neko, umre. Božo, jo. Jo, mrzim ovo. Kada je kako licacka, ovo nije sušo topilo. I sad je ovo jedan jako dug proces dok se sve ovo ne ujednači. To je sad trebam da sipam i ovaj sok od naranđe. Če da ti ga sipam? Ne, još čekaj da prvo ću da ovo izmenjam ovako. I onda se to pretvori u divnu torticu. Mala slatka prevrata da torta noti na vrhu stoji. I evo gotovo, lijepo sam sve umesila. Stavili smo dve čaše ovog soka. E sad, ne bi ja bila ja kad ne bi to probala, znači... Ima da mi pada kiža na svadbi, da to... Ne znate onu priču kao ako probate ako ližete, da god činije kad primate kolače? Baba mi to rekla. Može svašta nikad čuvati. Hoće da vam pada kiža na svadbi, meni će da lije kiža koliko sam u životu puta. Pa jeste, i nju se to desilo. Ja sam odlizala šerpe i bilo mi sunce. U oktobru, a babi... 31. oktobru. A babi 30. juna padala kiša. A znači treba da ližete šerpe i lunce. Treba. U koju ćeš tačnu? Ja belu. Tu. Ne znam šta se snima, ali ja da se javim, da vam kažem da me ovdje zapratite na Instagramu, sam jako lepe slike. Kako ne znaš? Sutra mi je rođendan. Ima se za rođendan napravljenje točke. Dobro, danas mi je rođendan kada ogledate. Stara sam, imam 19 godina. Jo, ljudi, prvo smo pokušali lijepo da napravimo oblik ovako, ali nam nije bila ravna 100%, mama voli da to bude perfektno, pa smo sad uzeli da snimu ovu šerpu, da to bude pravi oblik. Ravno. Ravno. Mama voli, bude perfekcionista. Da, mama je perfekcionista. Da, što se tiče tih torti, kolača, kad se tiče kolača, kao da meri lenjirom, znači. Da. U stvari meriš, stvarno. Lenjirom i kako se zove? Skalperom seče. Jo. A? Mamo paprika što stavila ovdje od ručka. Ajde. Molim te Bože, neće da izađe. Što to pada? Jel hoće? Da vučem ja za... Evo ga, evo ga, evo ga. Oh. Wow. Ček, ček. Ravno. Jeste li nije sve? Nisi je stavila na sredinu. Eto. Jo, sad ravno. Da. Pa, da. Ljudi zgora kad se stavi. Ali dobro. Kad se stavi čokolada preko. Top. Prelepo. Znači ovako, čekaj, moramo ovako. Lele, strašno, kad nema stavak. Ovako, s obzirom, moram da su njih dve otišle da rade nokte, ja sam nastavila da radim i da pravim drugu tortu. Anđela je napravila Nađinu, a ja sad pravim Anđelinu. I evo sad ću da vam pokažem. Tu ćemo da pečemo. Pošto hoće Anđela da joj bude torta visoka, uska, kao ove što tamo ima po Instagramu i po ovim svim slikama, i sad su te moderne, a i ona isto voli plazma tortu kao i Nađa, onda smo odlučili Nađa da pravimo plazmu, a glupo je da imaju dve plazma torte, a onda smo izmislili neku voćnu, zato moram obične žute kore. Evo, jednu koru sam već napravila, vidite da bude visoka. I onda ću tri tako visoki, između običan žuti krem fil sa jagodama i bit će bombonica. A preko ćemo da stavimo fondan, jedan, pa smo onda bili fondan, pa ćemo ovu neku roze čokoladu, pa ću nešto da probam da izmislim. Kakav sam stručnjak, vidjet ćemo. Evo i neka srculenca, tu za na Anđu, ova dva bela, vidite tu dole ima jedno, još dva bela, tu ćemo Anđu.
Nađi da stavimo. Evo je nađi na torte. Čekaj, nemoj da gledate ništa okolo. Vidite kako je lijepa visoka. Da ćemo da prelijemo čokoladu. Pošto ona ne voli šlag, ne voli fondan. Svako nešto voli, ne voli. Onda da bi ispunila želju jednoj drugoj, bit će onako mešovito. Nisam u fokusu. Čekajte da nema da... Fokus. Tako. Ćao. Ćao ljudi, evo mi smo se sad vratili, bili smo da radimo nokte. Pogledajte kako su mi lijepi nokti. E, fokus bre, fokus. Pogledajte kako lijepa torta će bude. Inače, zapratite svi ovdje ću da vam stavim kako se zove Jelenu. I koja je iz Pariza i okoline, možda slobodno ide da radi nokte kod nje. A pogledajte vi ovo, ovo je moja torta. Sad ćete vidjeti nađenu koja je skoro gotova. Wow, samo da se ukrasi. Wow, šta je bilo, Nađa? Ništa nije posto minuti. Inače, Nađan je trenutno rođen, upravo smo joj čestitali. Hvala. I još uvijek ti nijedna poruka nije stigla. Pouđi na Instagram. Ne, moguće. Može mi naradi intro. Može mi naradi live. Kaže, sramo rođen. E ti neko čestito. Nešto je za bagom, evo ne radi internet. Da, ne radi internet. Vidim, ja nešto ne valja. Zabagovao nađi telefon, kaže to je zato što je mnogo ljudi u isto vrijeme čestitalo rođendan pa neće da radi. Ne radio Instagram. Pao Instagram zbog toga. Palo sve, svi ti znači. Jel imaš? Maraja, jo! Naravno. To smo i očekivali. Stani, to su Marine neke stvari do danas. To nisam ja. Ni to nisam ja. Evo! Wow! Bože, što sam slatka. Vidi kako ti lijepo napravila. Vidimo tu suzlogu, molim te plaći. Unutra sam stavila i one neke. Vidi. Šta? Znate kako ukusan fil. To je onaj fil od Princess Krofni što sam ja pravila. Prelepo je. Vidi. I sutra ćemo, ćemo sutra ta mama. Šta? Ne znam da ću sad da vam snimim ili ćete. To je tu finalnu moju da vidite. Sutra ćemo fondan da pravimo. Kad mama bude, kad mama i ja budemo stavile fondan. Ovo je prelep. I sred sulinca, a Nađina je gotova. Možda joj budemo dodali neku jagodu gore ako bude htjela. Ali u suštini moje ćete da vidite vjerovatno kako izgleda na Instagramu ili u vlogu za rođendan. Sa rođendanom, da. Nadamo se da vam se ovaj video svidio, ali sredio rođendan! Ako vam se ovaj video svidio, obavezno ga lajkujte, komentarišite, pretite na naš kanal da biste pratili sve ostale videe, pogledajte naše nokte, da zapratite Jelenu i volimo vas puno. Ćao!